Temu, ali pismo koje meni privuklo pažnju, gledateljka se iz razumljivih razloga nije potpisala, evo šta je napisala. Dobro jutro, imam jedno pitanje. Da li postoji neko ko se bavi u ovom gradu prevarama poslodavaca koji ne isplaćuju zarade, već u to ime uručuju otkaz uz mnogo psovki, vređanja, vike i buke bez ikakvog razloga? Molim vas, piše gledateljka, lično i još nas nekoliko, trebamo pomoć kako bismo dobili svoje zarade od poslodavca koga ću imenovati ako se dogovorimo da nešto uradimo zarade. Mnogo pozdrava i hvala. Mnogo pozdrava i vama i hvala na poverenju. Pokušavamo da nađemo sagovornike na ovu temu. Inače, pisali ste nam baš danas na dan kada je svetski dan dostojanstvenog rada. Dostojanstvo i rad. Mogu li se ta dva pojma spojiti u Srbiji? Danas proverit ćemo sa Nebojšom Đurđevićem, koji će nam se uživo javiti sa Slavije. Imamo Nebojšu na dva načina. Pratimo i sa vrha Beograđanke našu ekipu i Nebojšu ovako. Nešo, dobro jutro. Slušamo te. Dobro jutro, dobro jutro. Pa nadam se da će biti neko od dobrih jutara i našoj sugrađanki, odnosno osobi koja je uputila u stvari to pitanje i to pismo, jedna naša gledateljka koja se žali da je uručen otkaz, baš pre nego što je trebala da primi platu od nekog poslodavca koji je tako izbacio sa onako sa vikom, sa ljutnjom i kažu da se poslodavci kao lakše onda mogu da pravdaju taj otkaz i tako dalje i tako dalje. Kome takve osobe koje su uskraćene za svoj trud, za honorar, za platu i koje su maltretirane, da li mogu da dobiju neki pravni savjet, evo prva ruka, ili kome sada ako gledaju da se obrate? Kako da ne, evo ja ću da govorim iz našeg ugla, znači mogu slobodno nama da se obrate, mogu sve podatke da pronađu na sajtu www.crnonabelo.com ili da zovu naš broj telefona 2421221. Mi smo organizacija Zajedno zajedno i pružamo pravne savete osobama koje ne žele svoj slučaj da prijave inspektoratu rada. Upućujemo ih, informišemo ih kakva su sve njihova prava, zatim se one same odlučuju da li će neki korak od svega toga da preduzmu. Da im pretpostavljam date savjet da li uopšte može nešto da se uradi od toga i ono krajnje pitanje uvek ljudi razmišljaju da savjeti uvek koštaju. U našem slučaju savjeti su besplatni, savjeti ništa ne koštaju. Sve ostalo je nešto što mnogo košta, to je ukoliko se neki sudski prekršajni postupak sprovede. Jeste, pravda je veoma skupa, naročito skupa za naše radnike koji na taj način dobijaju otkaze i dugo traju procesi. Evo, ova akcija, 7. je bio svetski dan dostojanstvenog rada. Vaša akcija Crno na belo, odnosno je u stvari u tom smeru da se ljudi, pretpostavljam, informišu o svojim pravima. Na neki način da motivišemo ljude da se ne samo informišu, nego da i prijavljaju slučajeve koje imaju i koliko ima više prijavljenih, sve se nekako nadamo da će se onda i situacija promeniti, da će onda više institucija i mehanizama uzeti stvar u svoje ruke da tu situaciju promene, da zaista nekako zaživi taj koncept dostojanstvenog rada. Pretpostavljam kada su, s obzirom da su ovakve akcije i neophodne, da situacija u Srbiji, znamo svi, nije baš najbolje ili najlepše. Mi se nadamo, zato smo i preduzeli danas, naročito ceo dan nam traje akcija Zajedno smo glasni, nekako kampanja za dostojanstven rad. Prosto imamo taj cilj da u Srbiji Srbija bude jedna država u kojoj će se bezbedno i zdravo raditi. Koja je osnovna greška? Šta ljudi najmanje znaju iz vašeg iskustva, odnosno gde greše kada je u pitanju jedan onak dostojanstven rad, ajde tako da se izrazim? Oni koji su zaposleni, ne možemo da govorimo da greše, zato što, eto, to je sad naše iskustvo. Oni kažu, posao je dobar, kakav god bio, iako plata kasni 6 meseci, iako je mobingovo na poslu. Prosto mi trenutno živimo u zemlji gde je puno nezaposlenih, izuzetno veliki broj i mladih i onih preko 50 godina, i gde je svako radno mesto dragoceno, bez obzira što je nekada na samo mesec dana. Ništa, ja vam se zahvaljujem i naravno u bliže budućnosti pratit ćemo vaše akcije i možemo da još jednom ponovimo možda broj telefona koji mogu oni koji su ugroženi, koji su zakinuti za nešto da se obrate. To je udruženje Zajedno zajedno 011 2421 221.